Bravo, drugi. Nemo se držati, jebemo. Čika, nisi ti koji. Ovdje je bolje. Ovoga sam snimio. Podgorač. Daj Boro. Boro. Deri sam. Sorry. Sam. Sam Miro. Sam si Dudo. Sam si. Prije. Smiri. Sve krenulo od mene. Nemoj ovo, bolite kurac. Spominjati. Hoćemo izraziti. Normalno, samo daj njemu, vidiš. O, daj mi se prečku to. Daj Sigo, će Sigić zna. Nije ti rekao da znam ti ono ovako bilo pisao. A ovo što ga je pogledao je. A druga? Pusti ga, nek se... Ajde, igrajte! Ja sam kurac od njega, tvoj kurac hoće. Ajde, pusti ga, idemo ženu. Koji se kurac našo biti? Sjebat ćete mi tak lijepu snimku.
kurac.